Nastavimo priču sa našim današnjim gostom, Žarko Popović Pop. Pričamo o splavovima, noćnom životu i šta nas sve tu može zadesiti, šta vreba na nas i kako od toga možemo da se odbranimo. Spomenuli ste noćni život, kriminal u noćnom životu. Imali smo upravo aferu oko splavova, tonjenja splavova, ali to nije ono što nas zanima. Zanima nas šta se dešava na splavovima u tom noćnom životu, koje tu sve opasnosti vrebaju. Ovo je pre svega pitanje, odnosno odgovor će zanimati roditelje čija deca idu u noćni život i provode neko vreme tamo. Imali smo freestyler, posle toga dan ili dva, posle toga su mediji objavili da je devojkama u Ben Akibi sipana droga u piće. Kako je moguće da se sve to desi? Šta nas sve očekuje u tom noćnom životu? Kakav kriminal sve može da nas zadesi, a da toga nismo ni svesni kad krenemo negde? Vidite, sad oko suđenja ove organizovane kriminalne grupe Velje Nevolje i cele te ekipe, oni su zadnjih nekoliko godina maltretirali sve vlasnike noćnih klubova i splavova, želeći da nametnu na tim mestima svoje ljude koji će držati obezbeđenje. Nije to njima bio motiv da bi sticali određenu imovinsku korist što će držati obezbeđenje, nego što preko tog obezbeđenja je ubacivana su narkotička sredstva u te noćne klubove, gde su ljudi u ranim jutarnjim satima konzumirali kokain i druge narkotike, vrlo onako komotno, bez kontrole policije, bez video nadzora unutra i tako dalje. To je vrlo lako kontrolisati, vrlo da lako se kontrolisati može i hoće. Ako se hoće, što bi rekli. Zašto policija to ne kontroliš? Ne znam, to mora da objasni neko. Zašto ti noćni klubovi ili splavovi, koji su, da kažem, posećeni tokom vikenda i tako dalje, nisu bili pod jakim videonadzorom ili operativnom kontrolom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova? Recimo, neću da prejudiciram priču, ali mogu komotno da kažem, u dosta slučajeva u tim noćnim klubovima i splavovima radili su i naše kolege kao, nazovi, obezbeđenje ili redari. Posebno iz ovih specijalnih antiterorističkih jedinica naših pripadnica. Kako mislite, kao dodatni posao ili? Kao dodatni posao, što je strogo po zakonu zabranjeno. Posebno u zakonu o unutrašnjim poslovima. I to pripadnici žandarmerije i drugih antiterorističkih jedinica. Radili su kao, da kažem, obezbeđenje na tim splavovima i klubovima. Ali čekajte, to upravo onda znači da su isti ti pripadnici MUP-a bili u sprezi sa grupom Velje Nevolje, jer ako je on dovodio obezbeđenje, oni su morali biti u vezi sa njim. Apsolutno, i morali su biti upoznati i sa ubacivanjem narkotičkih sredstava na takva mesta. Je zaključak da je to državni posao? Pa nije, ne može se izvesti kao državni posao, ali zloupotrebe naše službe, pod tim bi ja to prokomentarisao, da je to jednostavno zloupotreba službenog položaja. Znate, ako na vratima rade pripadnici MUP-a, a to se zna, onda su i odnos, onda i ponašanje ljudi je sasvim drugačije kad znaju da kao obezbeđenje rade pripadnici žandarmerije ili SAJ-a na takvim mestima, da to može da uliva neku, da kažem, sigurnost posetiocima na takvim mestima, a ljudima koji ih angažuju tu da rade, takođe to uliva dodatnu sigurnost. Jer oni su prvo osposobljeni da savladaju otpor bilo ili neko ponašanje koje je nedolično na splavovima, da neko izaziva neke sukobe i tako dalje. Oni su obučeni da odreaguju u pravom smislu reči, onda mogu pozvati i pojačanje policijsko i tako dalje, da se predstavi kao gost na splavu i da je kolega, razumete?
i tako dalje. Je li ima pravo na tako nešto? Pa on može da pozove, ali ne sme, ali on može da kaže eto da je tu gost i da se ovaj na splavu nalaze određena lica koja narušavaju javni red i mir i da pozove policiju koja će regularno doći, da li su to interventne jedinice ili područne patrole policije i onda reše taj ovaj problem. A on se lažno predstavi da je tu kao gost na splavu i tako dalje. Mi smo imali, da li po službenoj dužnosti policajac kada je u civilu, a dođe do neke, ja sad ne znam tačan naziv koji bih upotrebila za to, te neke ozbiljne situacije, jeste, gde mora da se reaguje odmah, ima li on pravo tada da izvadi značku i da se pozove na službeni sve zavisi položaj? Gago kako će da proceni tu situaciju. Ako bi njegovo eksponiranje kao službenog lica moglo da pogorša situaciju, onda je njegova obaveza da na diskretan način obavesti dežurnu službu gradskog SUP-a o nekoj takvoj sceni ili ako proceni da njegovo legitimisanje može da spreči neke nemile događaje, onda može i odreagovati kao pripadnik službe. Da spreči, da kažem, neku težu situaciju koja može da proistekne iz nekog verbalnog prvog sukoba. Jer ako se dve neke grupe posvađaju, recimo u noćnom klubu u 2-3 ujutru, koji su vidno u alkoholisanom stanju ili da kažem da su koristili neka druga sredstva i da postoji opasnost da dođe do upotrebe vatrenog oružja, onda može da spreči, što će se legitimisati i sprečiti takvu neku situaciju ili pozvati pojačanje neko da dođe da reši taj problem. Međutim, ekipa Velje Nevolje koja je organizovala obezbeđenje u tim jakim, da kažem, noćnim, jako posećenim noćnim klubovima, bila je brutalna prema licima koja su pokušala da prave neke incidente, što bi ih premlaćivali do besvesti i izbacivali iz tih klubova. Zašto? Pa ne, nisu dozvoljavali da im neko remeti posao. Znate, ne možete vi dozvoliti nekome da gde vi prodajete kokain u većim količinama svake noći, da neko da dođe i da iz neke gluposti napravi neku glupost i zbog čega će se smanjiti poseta u tim noćnim klubovima. Znate da su u onom klubu dole, kako se zvao, Komitet, demolirali čoveku ceo klub da bi doveli svoje obezbeđenje. I uspeli su u tome. Imamo još jednu... Izvinite, nisam vam dao samo odgovor na ovo što devojčicama tim nekim je u Benakibi sipaju. To ništa nije novo. Kako to mislite? Pa nije, Dragana, lepo. Tu se ubacuju narkotička sredstva koja, da kažem, nekim devojkama ili devojčicama pojačavaju neke seksualne apetite, razumete, da bi neko mogao da im priđe i tako dalje i da bude šta bude. Što se u mnogo slučajeva dešavalo da su takve devojke i onda dođu sutra i prijave silovanje. Ali čekajte, koji su to klubovi? Ipak je taj Benakiba nešto potpuno drugo od freestylera. Kada stanete dok još postoji freestyler, vi vidite kakva vrsta, da tako kažem, mladih devojaka dolazi tu, a kad odete na Benakibu, to je opet neka više onako rock varijanta, devojke koje nisu iz te priče. Koja je poenta hvatati žrtve u takvom jednom klubu? Odnosno, pod pitanje je gde smeju ljudi uopšte da izlaze? Pa smeju ljudi, ali moraju biti oprezni. Kako možete budete oprezni kad naručite piće? Pred vama da otvore piće. Naprimjer, naručite pivo, Coca-Cola, limenci ili bilo šta drugo, pred vama da se to otvori. Ali tu se uglavnom pije alkohol. Zanemarimo pivo. Pa dobro. Kako? Onda treba biti maksimalno oprez. Jednostavno, ne znam. Znači, zavite devojke, pite kuće i pa onda izađite u noćni provod. Pa nije to sad odgovor na to pitanje, ali moraju te devojke biti oprezne na neki način. Znate, ne znam. Jako je to teško, vi naručite
viski ne u flaši, nego da vam donesu u čaši, tu uvek može da se ubaci za šankom nešto i tako dalje. Moraju ljudi biti oprezni, jednostavno, ne znam. Teško je dati odgovor na to pitanje. Ovo zvuči kao horor odgovor za roditelje. Ali, znate šta? Kada se desi tako nešto, onda gazda ili vlasnik takvog ugostiteljskog, da kažem, objekta, mora da snosi tešku krivičnu odgovornost. Kao vid generalne prevencije. A zašto će da snosi ako se kod njega već postoje te kriminalne grupe, ako smo se složili da su oni u sprezi sa policijom, sa političarima i tako dalje? Vi niste to hteli da kažete, ja jesam, da se svodi na to da je to državni posao. Zašto bi on platio kaznu uopšte? Treba se dokazati da li je nešto državni posao ili nije. Pa to ne može da se dokaže nikad. Pa može da se dokaže. Osim ukoliko cela vlada padne. Pa mislim da vam kažem, zato postoji i policija. Znate, ako je mi smo imali sad aferu sa Dijanom Hrkalović i Nenadom Stefanovićem, gde su bili direktno involvirani u rad određenih kriminalnih grupa. Posebno Dijana Hrkalović, koja je trebala da bude kuma Saletu Mutavom, koga je nasledio u toj priči Velja Nevolja. E onda ne možete vi očekivati od službe da odradi temeljno istragu. Drugo, oni se terete da su prisluškivali predsednika Vučića više od godinu dana, na ilegalan način. I nikom ništa. Pa da, ali za to se sve sazna kad je već suviše kasno. Pa kako mi da znamo u ovom momentu šta se dešava? Pa gde je dala operativni podatak da je Dijana Hrkalović potrošila u Budvi za jednu večer 17.000 evra i platila račun? To je Deja dala operativni podatak koji je došao direktno na sto predsedniku Vučiću. I kad je pročitao i video fotografije, naredio je da se preduzmu određene operativne mere od strane MUP-a i pristupilo se tada i hapšenju grupe Velje Nevolje i Dijane Hrkalović i tako dalje. Znači, sad možemo postaviti jedno logičko pitanje. Šta bi se desilo da Deja nije dala taj podatak? Dokle bi ta grupa radila i tako dalje? Ali možemo postaviti i pitanje što je Deja to dala tada u tom momentu kad su sasvim izvesno znali to i ranije. Deja radi svoj posao. Deja radi svoj posao. Oni su bili deo, ta ekipa je bila deo Kavačkog klana. Koja ekipa? Dijane Hrkalović? Dijane Hrkalović, naravno. I oni su radili jedan, verovatno, oni su radili jedan širi operativni zahvat, znate, tih klanova koji seže od Kolumbije preko Španije do Crne Gore. I imaju svoje agente, svoje operativce terenske. Jednostavno, upecala se tu Dijana Hrkalović u Budvi, u tom noćnom klubu. I kad su oni saznali o kome se radi, onda je ona više puta boravila u Izraelu. I privatno i službeno. Zbog? Službeno znamo zbog čega. Normalno, čim se kaže, bila je na službenom putu, išla je zbog određenih potreba MUP-a, verovatno. A privatno šta je radila tamo, to zvanično saopštenje nemamo. Možemo samo nagađati. A bolje da ne nagađamo, nego da razgovaramo na bazi određenih činjenica. Što bi rekao naš narod, svakog čuda za tri dana dosta, jeste, tako je bilo i sa njom. Šta se danas s njom dešava? Ne znam šta se s njom dešava, u njoj je bio određen istražni zatvor, bila je u pritvoru i sa nanogicom, puštena je sa nanogicom da se brani sa slobode, a za advokata je uzela ovog Đukanovića, koji je čovek član glavnog odbora Srpske napredne stranke, što je malo po meni čudno. I ona je član te stranke isto. I bila državni sekretar u MUP-u. Koje ona kvalifikacije i kompetencije imala da bude... Ali je kao takav član upravo te stranke prisluškivala svog predsednika? Pa ona je prisluškivala u stvari prijatelje predsednika, znate, Republike, ne direktno Vučića, nego prije. Znači, ljude sa kojima je on najviše imao telefonske kontakte. Nije nego, mislim. E, to je to. E, onda, sad se po meni osnovno pitanje, kako je ona uopšte sa toliko
nekompetencije, nesposobnosti i neznanja došla na mesto državnog sekretara, to je po meni glavno pitanje. Mora neko dati odgovor na to.